Zahvaljujem, predsjedavajući. Ja se izvinjam ostalima koji nisu članovi odbora, morat ću malo i o našem radu. Mislim da je prvi put danas da smo koristili povredu poslovnika, da do sada nismo imali takve slučajeve. Hvalimo se da svako može da govori, da ima pravo na svoje mišljenje, a onda je na izlaganje koleginice iz Srpske radikalne stranke u dva navrata došlo do isticanja povrede poslovnika, a pritom su ipak bile zloupotrebljene za repliku, po mom mišljenju. Takođe mi je drago što ste, predsedavajući, naglasili da ovaj odbor radi izuzetno dobro, jer sam i sama njegov član i učestvujem aktivno, pa ste na neki način pohvalili i mene i moje ponašanje i ja vam na tome zahvaljujem. Mislim da mi danas govorimo o jednoj temi o kojoj intimno mnogi misle drugačije nego što se javno izjašnjavaju. Pa tako počevi od predsjednika Aleksandra Vučića koji je rekao da Srbija neće biti parking za migrante, a ja se bojim da je on svestan da smo u velikoj opasnosti, da ipak bude drugačije. Da navedem neke unutrašnje probleme. Da, dozvolite još da koleginicu dopunim. Srbija jeste država naroda, ali srpskog naroda i svih građana koji ovde žive. Mi nikada nismo, dakle, država srpskog naroda i svih građana, odnosno nacionalnosti koje ovde žive, tako da je prioritet apsolutno stanovništvo Srbije. Smatram da tako treba da ostane i apsolutno se ograđujem od bilo kakvog pozivanja na nasilje, osuđujem nasilje u svakom obliku. Tako da prosto nema mesta o tome. Pričamo o konkretnim stvarima i ja bih takođe izbegla pričamo o sitnicama gde, ne znam, grudvanju i grljenju sa jedne strane ili nasilju koje je evidentno sporadično od strane migranata. Dakle, u ozbiljnoj državi ministar neće klečati pred migrantima i moliti ih da se sklone na neko drugo mesto, a ja bih, ako već tako hoće, neka slobodno zamoli i stanovništvo Srbije koje odlazi da živi u pećine jer ne može da plaća račune za struju, pa neka i njih zamole da se tako negde smeste, nekim obezbede. Ali da se vratim ja na suštinu, dakle, mi sada u Srbiji evidentno imamo problem siromaštva, imamo problem da naše mlade porodice sa decom odlaze iz države, da imamo 50.000 stanovnika manje svake godine. I meni je drago da smo mi u izlaganju poslanika Srpske napredne stranke mogli da nazremo da zapravo to i jeste plan, da se ispražnjena sela nasele migrantima. Stvarno je neprofesionalno da vi kažete da mi nećemo naseljavati ovde migrante, a hvalite se da mi nećemo više uskoro imati prihvatne centre, već će oni biti smešteni u stambena naselja. Mislim, beležila sam sve što ste rekli. Takođe je veoma važno upravo to da svako preuzme odgovornost za ono što izgovara. Svi znamo da je migrantska kriza tek počela, da ozbiljni talasi tek dolaze. Tako da ono što bih ja danas izjavila i pitala, svakako mi je drago što će ostati zabeleženo, jer i gospodin Nenad Ivanišević, to što vi sada niste trenutno zaduženi za migrantska pitanja, ne znači da nemate odgovornost za ono što ste do sada radili. To je vrlo lepo. I vi i kolega iz Ministarstva rada ste mi informisali da Srbija do sada ni jedan jedini dinar nije potrošila na zbrinjavanje migranata. Sad se postavlja pitanje da li će tako ostati i u buduće. Jer ja sam imala priliku da čitam dokumente o zajmu IBRD-a Srbiji za zbrinjavanje migranata, zajem nije donacija, mada kad pričamo o donacijama Evropske unije, takođe nije loše napomenuti da su oni u obavezi, da to nije nikakva dobra volja, već su u obavezi da Srbiji pomognu da isti ti migranti po njihovoj dobroj proceni ostanu ovde, a ne dođu kod njih. Zaista mislim da je očigledna relacija to što ste rekli da ste u Subotici na neki način malo relaksirani, da je to pitanje sa migrantima pod kontrolom. Ja vas pitam da li je to možda upravo zbog mera koje je Mađarska preduzela,
pa nije interesantno za azilante i migrante da dolaze više u Suboticu. U izveštaju komesarijata takođe piše da je balkanska ruta zatvorena. Mi nismo zatvorili svoje granice, što nas opet vodi do, složitite se, parkinga za migrante. Još jedna stvar koja se paralelno dešava, koja mora da se nagovesti, mi smo usvojili zakon koji omogućava strancima da kupuju zemljište, a takođe nije redak slučaj da arapske firme i investitori ovde kupuju zemljište. Dakle, prosto se mora uočiti neka relacija. Ja govorim o ključnim stvarima, onom što će se u buduće dešavati. I posebno mi smeta to licemerje kad se izjednačavaju izbeglice sa ovih prostora koji imaju iste kulturološko nasleđe, isti jezik govorimo, zapravo to je bio naš proterani narod i potpuno je logično da smo ih primili. Ja ne kažem da mi ne treba da pomognemo ljudima i neću vam svakako dozvoliti da mi se to imputira, ali moram prosto da iznesem nekoliko konkretnih činjenica. Postavila sam pitanje ministru unutrašnjih poslova koliko je azilanata prosto uputilo zahtev za azil u Srbiji. Za 5 godina ta brojka iznosi 700.000. Dakle, imam napismeno sa pečatom overeno od ministra unutrašnjih poslova i mogu staviti na raspolaganje ukoliko je potrebno. Takođe ovde imam lokalni akcioni plan iz Mladenovca, gde se jasno, da sad ne tražim da ne oduzimam vreme, dakle, oko 2 miliona evra je potrebno da se zbrinu sva ta lica, inače je tu preko 100 porodica, ako vi sad krenete, dodela montažnih kuća, građevinski materijal, izgradnja stambenog objekta i tako dalje. I lepo stoji u usvojenom akcionom planu da deo sredstava izdvaja i lokalna zajednica. Pa mi kažete šta je to ako nije izdvajanje sredstava građana Srbije za zbrinjavanje migranata. Takođe bih, ako mogu da završim, i takođe bih volila da znam da li Subotica ima lokalni akcioni plan i da li je po vašem mišljenju politički u redu da Srbija jedina bude sa drugačijom politikom prema migrantima. Da li mislite da će se okolne države ugledati na nas, na naš primer, ili će se na primeru politike sadašnje vlade Republike Srbije pokazati ona stara narodna čega se pametan stidi? Hvala vam.